Dobro večer, dobrodošli u Gradske priče. Vest danas svakako jeste da je u 299 škola dobilo dojavu da je postavljena eksplozivna naprava. Danas tokom dana gotovo da nema grada na teritoriji Srbije gde neka osnovna škola nije dobila mail, dakle ne telefonski poziv, nego mail. Ono što se uobičajilo, nažalost, prethodnih nedelja, da se putem maila dostavlja dojava da je postavljena bomba. Naravno, sve škole su odmah evakuisane, ekipe su svuda izašle na teren, nikome nije sve jedno, iako je za sada većini jasno da se zapravo radi o lažnim dojavama. Dogod se radi o lažnim dojavama, dobro je, ali nikad se ne zna kome će šta pasti na pamet. Zašto se sve ovo događa? Koliko možemo da utičemo preventivno na ova dešavanja? Da li možemo da utičemo preventivno na sve ovo što se zbiva? Šta mi kao društvo možemo da učinimo za ovu svoju državu, za ovu našu zajednicu? Večeras sa našim i vašim gostom, Bratislav Timotijević, penzionisani inspektor policijske uprave Niš. Naš i vaš gost, dobroveče, dobrodošli. Dobro večer, hvala vama na pozivu u vezi ove vrlo, vrlo ozbiljne i delikatne teme. Nama je tema emisije Lažne dojave stvarna opasnost. Koliko je stvarna opasnost? Šta kažete, vi ste čitav svoj radni vek proveli do duše i vezani za maloletničku delikvenciju. Juče smo imali dojavu da je u školi, u gimnaziji Bora Stanković postavljena bomba. To je sasvim drugačiji vid dojave bio, zato sam rekla na početku da je ovo stiglo mailom kao i većina prethodnih. Juče se to uradilo telefonom i vrlo brzo su vaše kolege došle do podataka da su to deca uradila zapravo. Međutim, već danas nas je probudila sasvim drugačija vest. Tako je, a i događaj nije isto i ne možemo ga rangirati kao ovo što se dešava u zadnje vreme, a pogotovo ovo danas i kada je u pitanju toliki broj škola i različitih gradova i tako dalje. Ovo je pojedinačni slučaj, zna se motiv, zna se razlog. Policija naravno raspolaže izuzetno dobrim tehničkim sredstvima sada, to su ljudi koji su IT stručnjaci, jer naša služba za visokotehnološki kriminal zaista ima i dobru opremu i dobre kadrove i nije problem da se ovako nešto, videli ste, vrlo brzo otkrije. Ja bih apelovao pre nego što bilo šta kažemo na svu decu, maloletnike, koji bi se možda eventualno usudili da urade ovako nešto. Kao što je bio slučaj sa Borom, je li tako? Možda nas neko prati večeras prvi put, sad se uključuje. Dakle, juče je ta dojava bila lažna zato što su deca zvala telefonom i došli su vaše kolege za ove informacije. O kome da se radi, da li su deca, da li su punoletni, ja ovaj apel upućujem svim građanima da kažem da je pozivanje, jednostavno priča da je podmetnuta bomba, da će eksplodirati i tako dalje, biće krivičnog dela ugrožavanje sigurnosti. Član 138 Krivičnog zakona Republike Srbije i on ima neka sada svoja tri stava. U prvom stavu je ako se to ugrožavanje sigurnosti odnosi na jedno lice, ako se odnosi na više lica, stav 2 i treći ako se odnosi na predsjednika države, predsjednika vlade i tako dalje. Kazne su zatvorske, godinu dana za prvi stav, do 3 godine za drugi stav i do 5 godina za treći stav. Znači, jednostavno moraju da shvate svi oni koji žele na ovakav način da se ili grubo našali ili jednostavno naprave neku paniku, nered i tako dalje, da budu svesni toga da će odgovarati krivično za ovo krivično delo. Jer bilo kakva dojava, upravo zbog toga što ste i rekli da li je opasna i da li je stvarna i tako dalje, ne može da se da ocena i procena dok se ne vidi epilog. Tačnije, dok se ne izvrši detaljan KT, odnosno kriminalističko-tehnički pregled koje vrše ovlašćena službena lica policijskih uprava ili ispostava ili stanica, u zavisnosti na čijoj teritoriji se to radi. I naravno, tek nakon detaljnog pregleda, koji zaista zahteva upotrebu i tehnike i ljudstva i tako dalje, može da se konstatuje da su neke procese prostorije bezbedne, da u njima nema postavljenih minsko eksplozivnih sredstava i tako dalje, ali naravno sve to predstavlja određeni posao, sve to predstavlja angažovanje većeg broja ljudi. Vratit ću ja vas na taj posao i na sve to što treba. Imamo kasnije priču iz Novog Sada gde su takođe škole bile evakuisane. Kao što smo rekli, svuda je na teritoriji čitave Srbije u velikom broju gradova. Koliko je opasno? Vi ste imali u svojoj karijeri upravo posla sa tom decom problematičnom. Koliko je opasno i na kraju krajeva vi ste među onima koji su uspeli da otkriju
neke od tih dojava, ako se ne varam. Tako je, to je bilo u doba kada je tehnika bila mnogo drugačija, a malo primitivnija, da tako kažem. Zapravo, deca su tada zloupotrebljavala telefonske govornice i pozivale sa halokartica. Ali smo, eto, mi imali sreće da smo imali jednu dobru ekipu i da smo uspjeli preko tih halokartica, koje ipak imaju svoju identifikaciju i tako dalje, i broj i sve. Nama je samo bilo bitno da imamo, sad je to naravno prevaziđeno, pa mogu da otkrijem detalje, inače ne bih pričao o tome, ali u svakom slučaju to više nije aktuelno. Ove dojave su bile preko mobilnog telefona. Znači, oni pozovu sa halo govornice, koristeći halo karticu, smatrujući da to naravno nikada i niko neće moći da otkrije šta halo kartica, ko zna, kupljena na trafici i tako dalje. Međutim, svaka od njih ima svoju identifikaciju, svaka govornica ima svoj telefonski broj koji se tamo u školi čita i nakon toga mi krenemo u priču, vidimo sa te halo kartice koji je još pozivan, a oni koriste to nesumnjujući, pozivaju i neke druge i vrlo brzo uđemo u trak, tako da smo zaista imali tada jednu seriju isto pozivanja, to je bilo aktualno pred kraja školske godine pa zbog ocena i tako dalje, ali smo i to vrlo brzo rešili, ta deca su bila privedena. A koliko je sada opasno to u kontekstu čitave ove situacije? Naravno, kako se sada to čita? Jer sada su svi na oprezu, tada je otprilike se i znalo, a sada je svaka dojava dovodi u sumnju. Ja sam vam u startu rekao da mi moramo da napravimo razliku između te dve stvari. Ovo što se danas desilo i što se dešava već unazad izvesno vreme o tim dojavama, bilo da su u pitanju škole, bilo da su u pitanju aerodromi, jer znate, onaj ko to radi, on to radi ciljano, radi to umišljajno i on želi da izazove paniku, želi da izazove nered. Nadam se da nema za cilj da realizuje tu eksplozivnu napravu, da bude žrtava, ali da napravi paniku, da napravi nered, da napravi uznemirenje, da omete saobraćaj avionski, železnički, drumski i tako dalje, zavisnosti gde to ili rad recimo nekih institucija, državnih, pošte, banke i tako dalje. A naravno da su sada se okrenuli onome što je najranjivija kategorija, gde smo naravno svi mi sasvim drugačije orijentisani, a to su škole, to su deca, jer naravno mi smo svi zaduženi za njihovu bezbednost i mi moramo da se staramo o tome da su ona u školi, na putu do škole i od škole bezbedni, ne mogu oni to sami da urade i onaj ko to radi imao je to u vidu i znao je da će time zaista izazvati veliko uznemirenje i građana i dece i roditelja i svih onih jednostavno koji su u nekom delu uključeni u ovu i ovakvu problematiku vezanu za škole, za decu, a to je naravno najveći deo našeg stanovništva i naših građana. I sada, koji su to razlozi, kako su, dosta se o tome priča, dosta se to o tome govori. Naravno, ne možemo da prenebregnemo činjenicu da jednostavno je naša politika prema Rusiji i svim događanjima tamo jeste takva. Verovatno, naravno ne želim da ništa preciziram, i to ima velikog uticaja i to su neki motivi onima koji to rade danas, jednostavno zastraše, zaplaše, ubede da promenimo svoju politiku i tako dalje. Ono što je važno i što je bitno, koliko sam ja, jer zaista pratim tu problematiku, naravno medijski i tako dalje, i kroz društvene mreže, čitam, pratim te komentare, jer ne mogu na drugi način da dođem do podataka. A imate kontakte sa vašim kolegama? Pa da, ali naravno da ne mogu da tražim od njih službene podatke, niti sam u prilici da ih dobijem, ali sam negde pročitao i video da, opet kažem, ta naša vrlo ozbiljna i kvalitetna služba za visokotehnološki kriminal u MUP-u Srbije, gde rade izuzetni IT stručnjaci, inženjeri, gde je zaista i dobra oprema nabavljena i tako dalje, su uspeli da otkriju. Čak otkrili države iz kojih su ti mailovi, odnosno koje su to društvene mreže koje su korišćene za slanje ovih dojava. Otkrili su države, čak su u jednoj situaciji u Poljskoj otkrili i vlasnika telefona sa kojeg je poslat mail. Znamo da sada to može i telefonski da se uradi. Međutim, nažalost, ta međunarodna saradnja mora da bude mnogo aktivnija, mnogo konkretnija, mnogo sveobuhvatnija i tako dalje. Da li je slabija saradnja? Pogledat ćemo i prilog danas. Mi smo naravno išli da obiđemo i škole, bili smo u kontaktu i sa načelnikom školske uprave. Da li je saradnja sada sa Europolom, sa Interpolom slabija zbog naših političkih stavova ili ne?
Pa to nikada nije bilo i ne bi trebalo da bude. I u doba kad smo bili pod sankcijama, mi smo imali saradnju. Znate, politički posao nema veze sa politikom i ne bi trebao da ima veze sa politikom. Jednostavno, policija celog sveta se bavi zaštitom građana, imovine i tako dalje, ne politike i političara. Znači, mislim da je ta saradnja i dalje aktivna, aktuelna, jer i njima treba mnogo podataka i mnogo lica koja su ili kod nas ili transitiraju kroz našu zemlju i tako dalje. Znate koliko smo mi imali kvalitetne i dobre podatke i davali i CIA i mnogo, mnogo drugim ozbiljnim zemljama, organizacijama, pogotovo kada su u pitanju narkotici i tako dalje. Pa niste mnogo pogrešili, CIA jeste država za sebe. Pa dobro, u smislu tih policijskih nekih formacija, da smo im davali kvalitetne i dobre podatke, kasnije su oni uspeli to da realizuju. Znači, jednostavno, naše službe imaju zaista i kvalitetne i dobre podatke i mi uvek te podatke razmenjujemo sa onim službama kojima to treba i kojima to znači. Očekujemo da će tako biti i u ovim slučajima. Mada su, kažem, to zaista i neke evropske, ali i neke drevne dalekog istoka, tamo se pominje Bangladeš, Pakistan i tako dalje. Mada poznavaoci kažu da ti hakeri lako mogu da menjaju te IP adrese, ali hajde da pogledamo zajedno prilog kako je to proteklo danas, pa ćemo se vratiti i toj priči o visokotehnološkom kriminalu, naravno onom delu koliko mi to možemo da komentarišemo večeras. Samo da vas vratim još jednom na početak naše priče. Sve osnovne škole u Nišu su danas dobile dojavu da je postavljena bomba. Odmah su svi evakuisani, samo da dodamo ovoj informaciji da smo dobili jutros takođe informaciju što se tiče ovog dela Srbije. Leskovac je takođe dobio, Kruševac, Pirot, čuli smo se sa kolegama iz svih tih gradova, svi su oni danas bili na terenu i pratili šta se dešava. Evo šta smo mi zabeležili danas u Nišu. U osnovnoj školi Vožd Karađorđe, koju u prepodnevnoj smeni pohađa skoro 400 učenika i predškolaca, dojava o postavljenoj bombi stigla je u ranim jutarnjim časovima. Na sreću, tada u školi još nije bilo đaka. To je poruka koja je stigla sa sadržajem prilično neuobičajenim, mrze sve, mrze svet, mrze mi smo genetska greška i tako dalje, da vam sad ne prepričavam, jako dugačka poruka. Čim je mail stigo, jutro srano, 6.26, ja sam ga otvorila i videla i odmah pozvala policiju. Posle sam naravno reagovala, dece nije bilo tada u školi, ali su tu bili i kuriri koji su odmah izašli napolje. Jako brzo je došla policija, dok sam ja stigla blizu stanujem, policija je već tu bila. Onda smo morali da čekamo da dođe kontradiverziona ekipa koja je pregledala školu, jer smo se verovatno prvi javili i utvrdili da nema nikakve eksplozivne naprave u školi. Školu smo otvorili u 6.30, nakon 5 minuta me pozvala direktorka škole i rekla da je stigao cirkular mail sa tom pretećom sadržinom. Otvorio sam sva vrata, sreća je samo bila što je bilo dosta rano i nije bilo dece. Direktorka je pozvala policiju, policija je odmah došla, odradili smo pregled celokupne zgrade produženog boravka. Deca koja su krenula ka školi, svi su vraćeni kući, eto tako. Kako ste se osjećali? Jel ste očekivali nešto ovako? Pa evo, u principu nisam plašljiv čovjek, ali se očekivalo. Aktuelno je sad svih ovih dana to, tako da sam samo čekao moment kad će to biti javljeno i tako da meni baš, ali uvek treba biti obazriv. Ali decu smo vratili iz prepodnevne smene, što znači da je popodnevna smena u školi. Dobro, je li postoji neki poseban protokol za ovakve situacije, da recimo ako deca budu u školi, kako ćete se ponašati? Da li ste dobili do sada neke protokole? Mi nismo dobili, ali smo ga sami napravili, plan evakuacije, i danas smo trebali da probamo to, što ne bi bilo loše. Prema informacijama školske uprave u Nišu, dojave o postavljenim bombama stigle su u više od 30 osnovnih škola. Na području Nišavskog, Topličkog i Pirotskog okruga postoji ukupno 78 osnovnih škola i sve su usvojile protokole o evakuaciji učenika u vanrednim situacijama. Dojavu o eksploziju napravili, ona u školama do sada nije bila često i masovna pojava. Imali smo pre par dana u gimnaziji Bore Stanković. Ovo je sada prvi put što se tiče da je ovoliki broj škola
dobio tu dojavu. Ono što je bitno da smo mi kao školska uprava organizovali sastanak sa direktorima i pokrenuli tu temu još početkom ove nedelje, upravo zbog situacije koja je bila u beogradskim školama, tako da su direktori škola i osnovnih i srednjih sa teritorije školske uprave Niš bili, tako kažemo, pripremljeni, to jest kolektivi su bili pripremljeni, skrenuta je ta pažnja i prosto su se te procedure, bili smo spremni na reakcije u ovoj situaciji. Na području Niša postoji ukupno 55 osnovnih i srednjih škola, a na području tri okruga kojim upravlja školska uprava 120. Evo nas ponovo u studiju. Koliko su, da se vratimo na ono pitanje sa početka sada, zapravo opasne sve te šale koje đaci čine, ja ne znam koju drugu reč da upotrebim osim tih lažnih dojava. Sećamo se ranije i sami ste rekli zato što, ne znam, neko ne želi da izađe na ispit, nije spremio određeni predmet. Sudovi su često bili predmeti tih lažnih dojava jer neko nije želo se pojavi na ročištu ili na suđenju. Koliko je sada opasno raditi takve stvari kada zaista nema ozbiljne namere? Veoma je opasno. Snosit će vrlo ozbiljne posljedice upravo zbog ove i ovakve situacije. Jer, pazite, na svu sreću, kažem, na svu sreću, hvala Bogu, nijedna od dojava, bar koje su bile u zadnje vreme, nije realizovana. Ispostavilo se da su sve bile lažne. Ali dovoljno je da dođe do realizacije samo jedna. I to da bude sa minimalnim žrtvama, je to problema strahovitog. Strahovitog. U tom kontekstu, oni koji pokušavaju, radi nekih sitno sopstveničkih stvari, šićara, što bi se reklo našim rečnikom, da nešto izbegnu i tako dalje, mogu da, ja sam napomenuo, odgovaraju za ozbiljno krivično delo. Tehnika je napredovala, naravno i u komunikaciji, ali i u otkrivanju svih tih poziva. Videli ste koliko je policiji trebalo malo vremena da otkrije ove dečake. Tako da, jedan ozbiljan apel, ne samo deci, učenicima i roditeljima i svima, koji iz raznoraznih razloga, uglavnom zlonamernih, žele da naprave neko uznemirenje takvog tipa, pogotovo u školi koja je vrlo, vrlo osetljiva institucija za tako nešto, jer tu borave deca svih uzrasta, od prvog razreda, pogotovo, kažem, osnovne škole su vrlo aktuelne, do osmog razreda su mala deca i tako dalje, koja zaista, za koje treba imati stvarno velikog istrpljenja i svega da se evakuišu, koji ne znaju da se možda ponašaju kad nastupi panika, nemir i tako dalje. Znači, sve su to ozbiljne stvari i ozbiljne posljedice koje nastaju od jednog ovako neozbiljnog ispada kakva je pozivanje. Uključuju se institucije, policije i tako dalje. Znači, jednostavno, čitav jedan konglomerat se diže svih da bi se konstatovalo da to nije bilo ništa, da tako kažemo, što je moglo da ugrozi bezbednost dece, ali tek kada se sve to završi, kada se kompletna ta procedura odradi, možemo da kažemo da sada nema problema. Država se je pripremila i na ovakve scenarije. Meni je to drago da zaista se radi brzo i odmah se reaguje adekvatno na ove i ovakve situacije. Videli ste, doduše, naravno, dosta nam je to bilo aktuelno u doba, nažalost, velike pošasti korone, pa je tada već uveliko usavršen, da tako kažemo, taj sistem online nastave, tako da sada se odmah alternativno tamo gde ima mogućnosti i tako dalje, dok se ne uradi pregled, videli ste i ovde, prešlo se na online nastavu, kad se sve završi, vraća se normalno i tako dalje. Tako da država će naći načina da zaštiti da deca budu bezbedna kroz te preglede, s druge strane da ne gube od nastave, časova i tako dalje, ali jednostavno imamo jedan problem bez problema. Da. Hajmo samo kratko na reklame pa se vraćamo ponovo u studiju, nastavljamo razgovor sa gostom.
Čuli ste malo čas da su kontradiverzione ekipe izašle na teren, da malo pojasnimo tu priču šta se zapravo dešava. Ne, koliko ima ekipa, da li ima dovoljno ljudi s obzirom na to da je jutro sjavljeno, dakle da na teritoriji grada Niša sve osnovne škole su dobile dojavu, više gradova u Srbiji. EPP, pa se vraćamo u studio i možemo i vas da uključimo da čujemo šta vi mislite o ovoj temi. 415 07 03 otvoren za vaše pozive posle reklama. Gradske priče večera se bavimo temom lažnih dojava i stvarnom opasnošću koja eventualno vreba iza svega onoga što se dešavalo tokom ne samo današnjeg dana. Vi se sećate da smo mi i početkom aprila imali jednu lažnu dojavu o postavljenoj bombi u tržnom centru Delta. Nešto kasnije vratit ćemo se i na tu priču. Naš i vaš gost Bratislav Timotijević, penzionisani inspektor policijske uprave u Nišu. Sada smo malo čas kod tih kontradiverzionih ekipa koje treba da izađu na teren. Mnogo je škola i nije kratak rok, ali zaista treba da se obiđu sve škole. Kakva je tu procedura? Škole su ogromne. Šta te ekipe rade na terenu? Čita taj posao vodi naš odsek za kriminalističku tehniku, koji je opremljen sa izuzetno kvalitetnim, dobrim inspektorima i tehničarima koji zaista kvalitetno, brzo i efikasno rade svoj posao. Imaju određenu opremu, naravno, koja je potrebna u takvim slučajevima da se upotrebe, da bi se detektovalo to i tako dalje. Ali, naravno, i oni stvarno to ljudi rade i brzo, i efikasno, i kvalitetno. Eto, videli ste da su za celo prepodne uspeli da sve te škole provere, vide, da daju garancije. Pa ste, vrlo odgovorni odgovoran posao oni rade. Oni moraju da garantuju da je škola bezbedna i da nema ničega. Do 13 časova... Što bi moglo da ugrozi bezbednost. Da. Prema tome, svaka čast kolegama, velike pohvale za to što su odradili, jer su zaista odradili kvalitetno i brzo i tako dalje. E sad, naravno, što su preopterećeni i što je to nešto što zaista veliki namet na njih. Ali ako svakog drugog dana imamo neku dojavu o bombi, sada mi to znamo da je lažna, Bogu hvala, tek kasnije kada prođu kontradiverzione ekipe, a koliko je to opterećenje za redovno obavljanje poslova policije? Pa jeste, jer pazite, te ekipe vrše uviđaj i kod obijanja stanova, kuća, nezgoda i tako dalje. Jednostavno, te uviđajne ekipe rade sve vrste uviđaja koje se dešavaju u okviru kriminalističke policije i službe, daju, naravno, pomoć saobraćajnoj policiji i tako dalje. Znači, jednostavno, ljudi zaista imaju veoma širok opseg posla koji moraju da rade i kada se ovako nešto desi, naravno da je to prioritet, oni moraju prvo tu da odu i da se te ekipe formiraju, da se pozivaju možda neki i koji su kući, koji su na odmoru, sve se tada prekida, jednostavno mora da se dođe, da se to odradi, jer ništa ne može da se nastavi dalje, da funkcioniše dok oni ne daju potvrdu da je sve bezbedno i zbog toga, naravno, neke druge stvari verovatno moraju da trpe odlaganje u smislu ne da oni to neće odraditi, ali će naravno ti drugi koji čekaju na njih morati biti strpljivi dok se ovo ne bude odradilo. Jel to povećava pozornost i ostalih? Recimo, znamo da policijska uprava ima dobru saradnju i sa organizacijama koje se bave fizičko-tehničkim obezbeđenjem, odnosno sa kompanijama koje se bave fizičko-tehničkim obezbeđenjem. Neko ima mogućnost da sebi obezbedi i video nadzor, zatim ima saradnju kao što mi imamo, na primjer, saradnju sa Nifonom. Koliko je ta saradnja sada bitna i koliko je važno da postoji i ta vrsta obezbeđenja u nekom objektu? To je jako dobro i važno zato što su to ipak ljudi koji se profesionalno time bave. Vidite da je gotovo trend u svim školama da imaju zvanično to obezbeđenje. Ti ljudi naravno postupaju po određenim pravilima. Sada je u toku, ja mislim da je i donesen novi zakon o fizičko-tehničkom obezbeđenju, gde sve to što oni rade moraju da rade, moraju da imaju sertifikate i tako dalje. Sve je to sada dignuto na jedan mnogo ozbiljniji i kvalitetniji nivo i to mnogo znači. Pogotovo što sada, jedna od prvih mera koja će vjerojatno morati u najskorije vreme, ako već nije i uvedena, da se pojačaju mere bezbednosti u školi. Pogotovo onih koji ulaze u školu, izlaze, koji borave u školskom dvorištu, sve će to morati da se sada digne na
mnogo veći nivo. Koliko je video nadzor važan i koliko je koristan? Po jedno tehničko pomagalo vrlo važno i vrlo bitno, zato što prati kretanje lica i tako dalje. Opet ništa ne može bez čovjeka, neko mora da gleda i da prati taj video nadzor i da vidi da li su tamo ovaj lica koja nisu iz škole ili koja nemaju potrebe tu da borave i tako dalje, ali u svakom slučaju sva ta tehnička pomagala mnogo znače. Znače pre svega tim službama koje to rade, a danas u tri policiji, pogotovo u dokazivanju. Vidite da se odmah nakon neke nezgode kad se traga za licima proveravaju kamere, da li je bilo kamera, da li ima snimaka i tako dalje. Sve su to neka tehnička pomagala koja policiji mnogo pomažu, pa vidite da je Engleska pokrivena cela, London je sabu kamerama. E, možemo samo na trenutak da prokomentarišemo to. Često se vodi i čini mi se i prošle godine je bio neki probni balon o tome da li gradovi treba da budu kompletno pokriveni video nadzorom, pa su se oglasile razne organizacije koje su rekle za zaštitu ljudskih prava da svi imamo pravo na privatnost. Međutim, često nam se dešava da nas ovakve situacije zabrinu i onda pomislimo da li bi bilo bolje da je bilo neke kamere. Šta iz ugla nekoga koji je čitav vek proveo tako i u policiji i znate koliko je bitna bezbednost iz vašeg ugla, kako izgleda ta pokrivenost čitave grada, na primjer, tim kamerama. Koliko je to zadiranje u privatnost, a koliko je čuvanje bezbednosti? Pa da vam kažem, naravno da ne treba kamera da bude na svakom ćošku, što se ono kaže, i da beleži, tako reći, sve živo. Ali neke vitalne delove grada, one koji su bezbednosno interesantni, kao što su parkovi, kao što je Kej, kao što je trg, kao što su, recimo, neke raskrsnice. Evo, pogledajte, raskrsnica kod Crvenog Petca već nekoliko godina unazad ima kameru koja snima svaki prekršaj koji se desi. Građani to vrlo dobro znaju. Ja vjerujem da sigurno jedno 4-5 godina da nije bilo ni jedne saobraćajne nezgode na toj raskrsnici. Niti obaranje pešaka, niti je bilo, znači, na efekta. Kamere su tu da upozore one koji su nesavesni i one koji bi eventualno izvršili neko krivično delo. Te kamere neće kontrolisati obične građane i gledati s kim su bili, s kim su se družili i kad su tu prošli i tako dalje. Sigurno to policiju neće u konglomeratu obaveza koji ima interesovati. Ali da uoči nekoga ko beži sa lica mesta izvršenja krivičnog dela, sa kim je u društvu, da li je odbacio predmet, tako dalje, to će mnogo značiti. Kamere tu mnogo znače. Znači, određeni delovi grada, vitalni, koji su bezbednosno interesantni, kako bi se to stručno reklo, moraju da budu pokriveni video nadzorom, kvalitetnim, dobrim, a ne da policija mora danas, sutra, kad dođe do takve situacije, da ide kod građana privatnih, da ih moli, da oni daju svoje privatne video nadzore koje imaju, da se to koristi u službene svrhe i tako dalje. Znači, neka ta javna mesta moraju biti pokrivena i apsolutno sam za to, pogotovo kada su u pitanju raskrsnice, saobraćaj i tako dalje. Znamo kakva je situacija u našem gradu. Škole već sve to imaju. To je već odavno realizovano u školama, mada treba možda to malo osavremeniti, malo povećati broj kamera i tako dalje. I naravno povećati veliku pažnju i budnost ko dolazi u prostor škole, pogotovo u školsko dvorište, pogotovo nakon završetka nastave, ko se tu skuplja, šta se sve tu dešava, jer nakon završetka nastave, ako naravno ne postoje neke sportski tereni u okviru dvorišta škole i tako dalje, nego je klasično školsko dvorište, nema potrebe niko da boravi. Jednostavno, to je prostor škole i tu nema potrebe da se niko okuplja, čak ni učenici nemaju šta da traže tu kad je u kasnim noćnim satima. Znači, to bi moglo da bude jedan od vidova preventive, jel? Naravno, u svakom slučaju da bi to znatno pomoglo i preventivno da ljudi znaju da su tu kamere i da će moći da budu otkriveni preko tih kamera, a naravno i kasnije u primjeni represije, odnosno kao neki dokaz ili jednostavno da se na osnovu njih, one ne mogu naravno da se koriste kao dokazno sredstvo jer mora da bude odobreno to od strane institucija da se taj snimak koristi, ali će pomoći policiji u rasvetljavanju određenih krivičnih dela, odnosno pronalaženju izvršioca. Šta bi još moglo da bude preventiva u ovakvim slučajevima? Naravno, raditi dosta na svesti i na savesti i same dece i roditelja i svih onih koji po defaultu imaju obavezu da se bave bezbednosti dece.
da strogo vode računa kada naiđu na nešto, na neki predmet sumnjivoga izgleda i tako dalje. Nikako se ne saginju, ne uzimaju, ne šutiraju i tako dalje. Znači jednostavno deci skrenuti, pogotovo u ovoj mlađoj deci, da vode koji su naravno i znatiželjni i sve to, da nikako ne smeju neke predmete, kutije, kese, bilo šta što vide na ulici, na putu, da je odbačeno, da uzimaju, da šutiraju, da na neki način dolaze u kontakt sa tim, jer se nikada ne zna šta, gde i kako tu, šta tu može da bude i da ugrozi njihovu bezbednost. Znači, naravno, sve sumnjive pojave, sva sumnjiva lica koja vide u školi, u prostoru oko škole i tako dalje, da se tu kreću, da prilaze, da zagledaju, da možda i ulaze na neke sporedne ulaze, gde ne mogu opet sve da pokriju i ti radnici obezbeđenja, da to odmah jave. Da dojave svom nastavniku, psihologu, pedagogu ili bilo kome iz škole i da se jednostavno mora da poveća i budnost i pažnja, a sve u cilju bezbednosti. Jer taj koji hoće da nešto postavi, naravno ako to ne uradi eksterno, što pretpostavljamo da ne bi bio slučaj, ali ko hoće nešto da uradi, da postavi tu neku eksplozivnu napravu, taj mora da uđe u prostor škole i mora da uđe u neki objekat ili škole ili pored škole i tako dalje, ne može na ulici to da uradi. Tu bi se već aktivirao alarmni sistem, pretpostavljam da sve škole imaju obezbeđenje koje ste spomenuli. Da, ali pazite, kada se to uradi za vreme nastave, kada je frekvencija, kada su tu deca, kada je to, ne može to, naravno ako se to radi kad su škole zatvorene, da one imaju svoje alarme, imaju obezbeđenje, imaju sve. I taj to neće uraditi tada sigurno. Nego kad je najveća frekvencija, kad su deca na odmoru, kad je gužva i tako dalje, u šunje će se ući ostaviti. To je vrlo sada komotno za upotrebu. Ta eksplozivna sredstva su mala, mogu da se postave bilo gde, bilo šta, na bilo koji način, da budu gotovo neprimetna, a da mu treba svega par minuta da to uradi. Koliko je lako doći do toga, samo da pogledamo šta su rekli oni išli. Danas smo odradili anketu, izašli smo na ulici, popričali smo malo i sa vama. Šta vi kažete, koliko su vas uplašile ove dojave o bombama postavljenim u niškim školama? Gledamo šta kažu Nišlije. Nam servira neko ko nas stvarno ne voli. A jel ste zabrinuti zbog toga? Pa normalno da mora da postoji doza zabrinutosti, mada ta sama masovnost, rekla bih, govori da se više radi o tome da neko želi da nas zastraši, nego da, nadam se, ima stvarnu nameru, nadam se zaista da nema. To bi stvarno bio vrlo bezuman čin. Ali opreza nikada dovoljno, zaista. Pa pozadina je zemlje koje u okruženju, koje su uvek bile protiv nas, da one vode tu hajku. Protiv Vučića i protiv cele naše države. Pa nisam zabrinut, mislim što. Normalno zabrinuti smo zbog dece, ali to je, mislim, ja mislim na političkom pitanju. Sad rade te stvari. Mislim da je politička pozadina sve. Ja mislim da je politička pozadina, definitivno. Pa treba da se nađe to, to dolazi putem maila, putem interneta, znači to mogu da nađu sve te pošiljke, sve, znači mogu da ih pohvati lako. Ako odavde šalju, pa sve zavisi iz inostranstva, ako šalju onda nešto drugo. A šta vi mislite, ko stoji iza svega ovoga zapravo, šta je pozadina svih ovih dojava? Pa rat u Ukrajini, to verovatno rade Ukrajinci, Hrvati, Šiptari i ostali. Ostali koji se protiv nas. Jeste li zabrinuti zbog toga? Jesam, plakala sam dok sam otišla da je uzmem iz škole. Učitelj ih izveo iz škole, učitelj Kole Rašić. Šta mislite, šta stoje iza ovoga? Koja je pozadina svega ovoga? Nemam pojma, samo psihički nas ubijaju načisto. Nema potrebe zabrinuti, nema razloga, šta ćete? To su gluposti, specijalni rat, svi znate šta je specijalni rat, prema tome treba biti opušteni i da se budete spremni psihički da to izdržite. Neko radi protiv naše države, tako ja mislim. Na koga ciljate to? Pa ne znam ono na koga ciljam. Protiv koga je Srbija, to su ti ljudi, nema šta. Zapad, pretpostavljam da je zapad. Pa naravno da sam zabrinut, ali više mi liči na
na neku euforiju u mladosti ovih koji su ide kraj školske godine, pa se to sad malo manipuliše da se izbegne nešto, da se dobije nešto. Tako to ja osjećam. Dakle, vi ne mislite da su ovo neki, da tako kažemo, specijalni ratovi protiv naše zemlje, pritisci za uvođenje sankcija? Ma ne. Moje mišljenje da nema veze sa tim. Šta se krije, pa zna se šta se krije. Vi bolje znate od mene. A šta to? Pa znate, nećete da kažete vi. Vi treba da kažete, ne ja. Kad bismo mi znali šta se krije iza svega toga, rado bismo rekli, ne da bismo rekli, nego bismo rešili problem, ali kao i naši sagovornici u anketi, svako ima svoje mišljenje, svoj stav. Šta vi kažete, dakle, ženska populacija je zabrinuta, muška takođe, muški to nekako više gledaju kroz prizmu politike. Koliko je danas lako doći do svih tih naprava, rekao ste malo čas da je to sad sve dobilo svoj manji format? Pa, verujte, opasnost je realna. Zaista realna. Zato što jednostavno nije teško u današnje vreme doći do tih takvih. Svedoci smo koliko je bilo u prethodnih nekoliko godina podmetanja eksplozivnih naprava, podvozila, kriminalaca, naravno, i tako dalje. Ali, eto, jednostavno se dolazilo do toga na ovakav ili onakav način. I do ovih i ovakvih sredstava je i sada moguće doći. Jednostavno je pitanje samo da li neko želi da zaista to uradi i realizuje ono čime preti. I zbog svega toga, što kažem, da realno postoji kao opasnost i što se događalo, naravno, kažem, opet u drugačijem kontekstu, mi moramo da budemo veoma, veoma ozbiljni kada je u pitanju ova i ovakva problematika. Naravno, ne treba ulaziti u paniku, ne treba sada praviti haos i tako dalje, ali u svakom slučaju ono o čemu smo govorili, što sam ja naglasio, povećati mere bezbednosti u svim institucijama, znači uvesti strogu kontrolu ulaska, boravka i tako dalje, kada su u pitanju škole, apsolutno angažovati sve one koji su zaduženi za obezbeđenje i naravno učenike i njihove roditelje, naglasiti im da nema potrebe bez nekih zaista bitnih i važnih stvari da dolaze u školu, da prave gužvu i tako dalje. Znači, jednostavno moramo svi da povećamo maksimalno pažnju, budnost, a sve sa ciljem naravno bezbednosti i naše dece pre svega, a i svih nas i naravno svih tih institucija koje su tema ovih i ovakvih dojava. Tako da jednostavno ja vidim u tome možda neki, da tako kažemo, ključ rešavanja ovoga, jer naravno vremenom će i ovo proći kad se vidi da nema efekta i tako dalje, verovatno će se i to jednom biti nešto. Da, to je pitanje dokle će terati ove lažne dojave. Mi smo imali u Nišu za sada, za razliku od Beograda koji ima mnogo više tih dojava, početkom aprila, čini mi se, jedna od tih dojava bila je da je bomba postavljena u tržnom centru Delta. I tada se isto ispostavilo, Bogu hvala, da je dojava bila lažna i tada su ekipe izašle na teren, kontradiverzioni, ali ja sam stekla utisak, pošto smo i sad, ja sama sam bila na terenu tada, ljudi prolaze pored tržnog centra, nije obezbeđen prilaz, dođu do samih vrata kad ih obezbeđenje vrati, tako da... Evo, to su nam ti snimci, nekako ljudi stoje blizu ulaza, ekipe su unutra. Nije se stek utisak neke opasnosti, to pokušavam da vam kažem. To je ono što sam ja rekao. Zaista treba malo apelovati i na svest i na savest građana kad su takve stvari da moraju da budu mnogo, mnogo ozbiljniji kada je u pitanju njihova lična bezbednost i naravno bezbednost svih drugih. Znači, nema potrebe da se tamo prolazi, da se ulazi, da se pokušava da ponaša normalno, a pogotovo kada su ekipe unutra i kada rade svoj deo posla, ometaju se i oni u radu i tako dalje. Znači, moramo da vodimo računa da je, dok se zaista ne utvrdi da nema nikakve eksplozivne naprave u objektu, rizik postoji.
najveći rizik je za ljude koji vrše tu kontrolu, jer može doći do aktiviranja u trenutku kada oni vrše pregled. I shvatite koliko su oni opasnosti, a naravno i svi ostali. Jednostavno moramo da budemo svesni toga. Sad je se to intenziviralo i sad se vidimo svakodnevno da prijavljuju te bombe. To išlo se a jel, postoji opasnost da dođemo u onu situaciju, ide Vuk, pa da na kraju kada se zaista desi da ne shvatimo ozbiljno. Zato kažem, moramo da sačekamo, da budemo strpljivi. Proći će i ovaj talas koji je sada aktuelan, koji je, vidimo, svakodnevan i tako dalje, i širi se, što je najgore. Ali, naravno, kad se samo da, kažem, molimo Boga da ne bude ništa od realizacije bilo čega, pa čak da nastane i materijalna šteta, da ne govorimo o ljudskim žrtvama, koje su, naravno, najteže, da ne bude ništa, vremenom će to morati da prođe. Ali nikako ne smemo ni jednog trenutka da se opuštamo i da, kažem, smatramo da se to tamo negde u Americi dešava, da to ne može kod nas nikada da se desi i tako dalje. Daj Bože, i nadamo se da neće, ali nikako ne smemo da budemo apsolutno tolerantni prema tome i neodgovorni, što je još gore od toga. Znači, nema panike, nema haosa, nema zabrane deci da idu u školu i tako dalje. Čuli ste malo čas, ona žena kaže, ja sam plakala, je li to? Pa dobro, svako reaguje na svoj način, emocije su kod svakoga različite. Neko je to shvatio na takav način i plaši se, naravno, žena za bezbednost svojih unuka. Ali u svakom slučaju, eto, rekli smo, država je reagovala. Ako se vidi da se to nastavi, preći će se na online nastavu. Jednostavno će se na bilo koji način preduprediti da ne dođe do bilo kakvog ugrožavanja bezbednosti dece u bilo kom obimu, što bi naravno bilo zaista, zaista tragično. Ali ja još jednom apelujem prvo na sve one koji bi imali nekada da, i u podsvesti, a kamoli u svesti, misao da pozovu, da urade nešto ovako kao što su ovi dečaci, da se naravno sada bar u ovom trenutku, ne nikada, ali u ovom trenutku pogotovo ne bave time, a građane pozivam na apsolutno, znači, jednu ozbiljnost, jednu korektnost, pogotovo tamo gde se vrše ti pregledi kliničko-tehnički, da uopšte ne ometaju rad policije, da slušaju upozorenja, da ne ulaze u objekat, da se ne približavaju dok se to ne odradi kako treba i konstatuje da je objekat bezbedan. Naravno, posle toga mogu da se sve aktivnosti u tom objektu obavljaju. Ali nemojmo da brzamo i da žurimo, jer jedan pogrešan korak u ovakvim situacijama zaista može da dovede do velike tragedije. Idem na još jedan blok reklama, pa se vraćamo u studio i treći deo, znate, već privodimo kraju gostovanja. EPP. Proverile prave. Mi smo nastavili razgovor u studiju. Naš je vaš gost, Bratislav Timotijević, penzionisan inspektor policijske uprave u Nišu. Naš je vaš gost. Rekli smo, ne treba biti u panici, ali ne treba ni olako shvatiti sve ove dojave. U nekoliko navrata su naši sugrađani u ovoj anketi rekli svoje mišljenje ko stoji iza svega ovoga. Činjenica je da Srbija ima i neutralna i nema neutralan stav kada su u pitanju sukobi između Rusije i Ukrajine. Nismo uveli sankcije Rusiji, postoje pritisci, ne krije predsjednik i istoka i zapada, podjednako nas pritiska i Evropska unija i Rusija i Sjedinjene Američke Države. Svako ima svoj interes. A šta vi kažete na sve to? Pazite, ovaj rat u Ukrajini između Rusije i Ukrajine izazvao je čitavu buru reakcija i u Evropi, i u Americi, i u celom svetu. Svako ima reakciju na ono što se tamo događa. Neko je na strani Rusije, većina je na strani Ukrajine, svi smatraju da je to osvajački rat i tako dalje. Znamo sve to, a ništa neću novo reći što naši građani, vaši gledalci ne znaju, ali definitivno
naravno govorim samo u svoje ime i neko svoje skromno mišljenje, ja mislim da mi ipak sve ovo što nam se sada dešava apropo naše teme ove današnje je vezano da neutralnost naša. Mi smo i osudili zvanično napad i tako dalje, ali smo jedna od retkih zemalja sveta, osim, ne znam, Belorusije i tako dalje, koja nije uvela sankcije. Znači, mi smo se tu jasno opredelili. Ali stojimo i rame uz rame sa velikima. Da, Kina nije uvela, Indija Kina, nije. Kina, da, naravno. Mislim, govorim na ove zemlje u našem Evropski bližem prostor, okruženju. Aha. Tako je. Naravno, znamo sve ko se ogradio od tih velikih sila. I naravno da smo mi jasno opredeljeni i stojimo iza tog stava. Još uvijek nemamo nameru, bez obzira, kako ste rekli, na sve pritiske koje nam se dešavaju, razno razne, još uvijek su sada oni u domenu ovako verbalnih, da tako kažemo. Nisu još uvijek neke konkretne mere i ranje preduzete prema nama, ali ja mislim da je ovo jedan vid od tih mera i radnji koje se prema nama preduzimaju, da se naravno angažuju neki tamo hakeri ili ko već, da niko zvanično ne stoji iza njih, ali da oni rade, kao što znamo, po direktivi tih nekakvih zemalja i prave nam, da tako kažemo, štetu na taj i takav način i vrše tu neku specijalnu opstrukciju toga da mi prihvatimo jednostavno sve ono što su zemlje u našem bližem okruženju uradile i Evropske unije i jednostavno uvedemo te sankcije Rusiji, mada ne znam koliko bi to nešto značilo njima. A jel može ovo da se dovede u vezu sa onim što je predsjednik pre dva dana, ako se ne varam, izjavio da se Srbija drži svoje politike i da neće menjati svoju politiku ni po koju cenu, osim ako neko prisloni pištolj uz glavu naše dece? Jel ovo, preterano ako bih rekla, jel ovo pištolj uz glavu naše dece ili još nije? Pa u svakom slučaju ovako rečeno figurativno ugrožavanje bezbednosti dece u ambijentu u kojem oni borave, a to je škola, na takav način kakav je među ostalog bio i danas, pa jeste figurativno kažemo neki pištolj koji se uperi u decu, u njihove glave, njihova tela i tako dalje. Može sasvim normalno da se tako protumači. Ali sa druge strane, ministar Vulin kaže da je naša zemlja bezbedna, da su gradovi bezbedni, da je sistem spreman da zaštiti svoje građane. Rekli smo malo čas da svi vrše pritisak i svako ima interese. Sada se više ne zna koje mogu da pošalju mail. Sada svi imaju interes da pošalju mail. Sve do ovog trenutka, dok kažem, nisu škole bile meta. Mi smo mogli malo da kažem, budemo odmereni u tome. Ovog trenutka kada su deca u pitanju, vjerojatno će i država morati, upravo to što kažete da je predsjednik rekao, sad malo razmisliti možda i o svojoj nekoj politici, pogotovo ako se ova presija i ovaj vid ugrožavanja neke naše sigurnosti bude ponavljao, odnosno ako se budu vršili ataci na škole u smislu tih dojava. No, to je već politika visoka, daleko od nas i naših mogućnosti. Onda sa druge strane, da. Ali u svakom slučaju, ja naravno sada posmatram sa drugog aspekta tu bezbednost. Ja sam sada građanin, nisam neko ko aktivno učestvuje u bezbednosti drugih građana i lično smatram da je Niš zaista, sada ako baš lokal patriotski govorim, da je Niš zaista bezbedan grad. Jednostavno mi ovdje nemamo nekih baš onako ozbiljnih ugrožavanja sigurnosti i bezbednosti građana, da smo imali neke zaista ozbiljne incidente, da bi trebali da se zabrinemo za bezbednost i našu, a pogotovo naše djece. Jel očekujete da se nastavi? Isto je tako i u Srbiji, ali naravno čitavo okruženje i čitava ova situacija u kojoj se mi nalazimo, pogotovo zbog tog rata, jednostavno mora da nam svima da zadatak da strogo vodimo računa o ličnoj i porodičnoj bezbednosti, zato što je zaista
u ovim i ovakvim situacijama i ovakvom okruženju vrlo lako može doći do toga da ona bude ugrožena i to ozbiljno. Jel očekujete, pitanje za kraj, da se nastave ove dojave i ovakav način uznemiravanja građana Srbije? Pa u svakom slučaju ne očekujem da one sad baš tako ad hoc prestanu. A jel očekujete da se desi nešto? Da će biti verovatno i dalje, ali naravno... Da li bi neko aktivirao bombu na teritoriji Srbije? Teško je na tako nešto odgovoriti. Mi, nažalost, smo bili i u onom ratnom okruženju i svašta smo prošli, svašta smo doživeli. Vrlo su se često bombe aktivirale. Kažu sada kako je krenulo naoružanje ka Ukrajini, ne zna se gde će svo naoružanje da završi. Apsolutno. Znači, ne bih smeo ni jednog trenutka kategorično da tvrdim da neko se ne bi osmelio da tako nešto uradi i u našoj zemlji, daleko bilo i u našem gradu, zbog svega, znači nikako kategorično ne trebamo tvrditi da se nama to ne može da desi i da to može da bude tamo. Evo, uzdrma na bezbednost vest sada. Iz nekih drugih medija, ali i zbog toga trebamo biti oprezni i trebamo biti pažljivi, ali ne panični. Je li uzdrma na bezbednost, kako je, čini mi se, predsjednik pre mjesec dana iskoristio termin da je promenjena bezbednostna arhitektura, ako se ne varam, vidim da neke kolege često koriste taj termin. Je li uzdrma na to, je li se promenjena? Pa dobro, da vam kažem, sve ovo što se dešava, eto vidite i ove dojave i tako dalje, sve to u nekom ranijem periodu nije bilo prisutno. I u tom domenu bezbednosti mi smo zaista bili apsolutno bezbedni i nismo znali šta to znači. Sada više nismo bezbedni u tom smislu, znači jednostavno taj segment te arhitekture je poljuljan, on je već klimav, znači... Na svu sreću ovi drugi stubovi, da tako kažemo, drže, ali u svakom slučaju, verovatno, čitava situacija, okruženje, naša politika, sve to direktno se odražava na našu ličnu i kolektivnu bezbednost. Ona jeste uzdrmana, nije ugrožena maksimalno, nemamo nikakvih incidenata gde stradaju naši ljudi i tako dalje, ali u svakom slučaju sve to što se dešava u našem bliskom okruženju navodi nas na to da moramo da povećamo i budnost i pažnju, a sve u cilju bezbednosti i lične i porodične i čitavog društva, naravno. Bratislav Timotijević, penzionisani inspektor policijske uprave u Nišu, naš i vaš gost večeras. Hvala puno na vremenu koji ste posvetili našim gledalcima. Hvala i vama što ste nas gledali. Znate već, TV Zona Plus, to je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, sve društvene mreže, pratite nas i tamo. Ja znam da ste vi odgovorni svakako, a znam i da ćete ostati u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.